Najveći problem je kanalizacija, recimo, ne znam, to bi moglo da je ovo. Jer tu nam se javljaju problemi, ta otpadna voda i bujična voda. Tu imamo problemi i to je baš problematično, pogotovo sad posle kiše. Drugi problemi možda, ali to ne bi ja nazvao tako veliki problem. Evo, treba da rešimo ovo. Sad je pao tu, to smo odradili, bili pao je krov i evo, Parohijski dom, je li tako? parohijski dom gde smo napravili stolovi, klupe i cateringzi tu, znači posle sahrane, da ne idu. Sad je to palo i evo stoji, treba da se remonira krov, da bi se ponovo postavila mrežica i da se to sve lepo sredi. To niste videli, ali možda pogledamo. Drugi problem je, ne znam, mada to na put, Dobro, i ajde nije, da pomenemo i to, naravno, put je, kakav je put, osvetljenje u selu. pa dobro, to se relativno, imamo osvetljenje, nekad zakažu malo zakasne, ali za mene se sijalice, to funkcioniše. Ne možemo da se žalimo baš. Drugo ne znam. Put je relativno dobar. Generalno, ako se redovno održava, nema tu nekih problema, ali ono što me interesuje, s obzirom da ima dosta onih suženja, kako se to zimi održava i kako to funkcioniše? Pa, ove godine bi ne mogu da kažem, su i zime postale blage, tako da nema snegova, ali dolazili su nekoliko puta da čiste baš kad je ovo, mada su zakasne, ali dobro. Da su neke zime kao što su bile ranije, ne znam kako je bilo, ali sad sve manje snegova, pa funkcioniše to.